Ivan Tucović je rođen 1965. godine u Požegi. Odrastao je u Gorobilju, koje je značajno uticalo na razvoj njegove ličnosti. Priče o vilama, uz koje je odrastao, pomogle su mu da uspostavi kontakt sa onostranim, što je prepoznatljivo i na njegovim slikama. Evo sad smo u Gorobilju, mestu odakle sam počeo svoj život, gde sam došao na svet, ugledao sunce, vodu, jutro, radovao se svemu. Trebao bi da pričam o detinjstvu i o nečem što se ovde događalo, međutim sad dok ovo snimamo je jutro, a svim tim sećanjima čini mi se više bi priličio neki suton. Suviše jasna svetlo sada, od te suviše jasne svetlosti kao da te uspomene i senke onoga što je prošlo beže malo, pa mi se teško uopšte prisetiti tog vremena pred ovolikom svetlošću. Možda prve uspomene su vezane upravo za dedu i za neke priče koje su vezane za narodna verovanja, za strahove narodne, strah od čuvenog drekala. Nikad nisam saznao šta je drekalo, ali to je nešto bilo jako opasno, čega se trebalo plašiti noći. Samo bi se čulo negde da arlauče. I strah od vila. Ovde gde upravo stojimo bio je jedan ogroman hrast koji sam ja mnogo voleo i jako plakao kad su ga odsekli. Kao dete pričali su da tu noć i u ponoć igraju vile i da nije dobro uopšte biti u blizini toga jer te mogu začarati i tvoj život je time bio završen. Ta priča je mene jako uzbuđivala, sakupljao sam hrabrost noćima, danima da se približim bilo koliko, pa makar u 10 uveče, ako nije smelo oko 12. Ohrabrio sam se i prilazio sam čak tu. Voleo sam noć, imao sam dedu na drugom kraju sela, da idem, jer me izazivalo to što su stariji kao poštovali moju hrabrost. Veliki strah sam preživljavao idući tim potocima i misleći koja je vila iza mene. Nikad ih nisam video, ali su one možda pomogle da uvek ostanem, čini mi se, u nekom kontaktu sa onim onostranim, da imam potrebu da se to onostrano samo oseti u mojim slikama. Valjda zato što ih nisam ni video, a kao čovek sklon nečem što bi uslovno rečeno mogao nazvati realizam, zato i nema možda fantastike na mojim slikama, ali ima tog latentnog prisustva onostranog. Tucović veoma rano pokazuje interesovanje za umetnost. Sakupljajući glinu po gorobiljskim potocima, modeluje prve glave. Moja prva 4 razreda ovde su upravo poklapaju se s tim periodom kad se negde i formiram i kao umetnik i kao čovek. Dole su ispod potoci neki gde su bili nekakve rupe sa glinom, gde sam ja često sakupljao tu glinu, nosio kući, pravio neke glave i pokušavao da ispečem u šporetu. Ono što je još bilo interesantno po tim potocima, nailazio sam par puta sa glinom u glini nemačke šlemove. To je bila nekakva bitka u kojoj je učestvovao i Petar Leković. Mi smo rasli svi na mitu kako je Petar Leković ubio oficira, pa smo se punili tim herojskim danima našeg naroda. Ali znači, ovo mesto za koje sam malo pre rekao da je nekako srž samog sela i uopšte energetski očigledno jako bogato mesto koje je ugostilo i neke Rimljane, gde se odigravale neke bitke, ma kako sve to malo bilo, nekome koji je bio predodređen da se bavi umetnosti je bilo samo okidač za čitav svet izmaštani, svet koji se počivao samo na tim malim asocijacijama, a koji se mogao događivati. Učitelj Milan Dželebđić i školovanje u izdvojenom odeljenju u Gorobiljskoj školi doprineli su shvatanju umetnosti, ali i nezavisnosti Milana Tucovića. Imao sam tu sreću da na početku, idući ovde u školu, imam jednog divnog učitelja Milana Dželebđića, nažalost pokojnog, jednog čoveka koji je imao jako neposredan odnos i prema đacima i prema školi. Ja sam nekako iz tog perioda upamtio samo dva predmeta, fizičko i matematiku. On je ostalo, čini mi se, ignorisao. Baš zato što je bio pomeren možda od kontrole institucija samih, mi smo nekako imali neko prilično spartansko obrazovanje ovde. Ujutru bi znali da počnemo da igramo fudbal vrlo rano, i onda se to igralo do podne i ajte kući, gotovo, nema nikakve nastave. Sljedeći put bi bio možda matematika prvi čas i onda bi bio do 12.01 bi taj čas trajao i ajte kući. Ostalo se usput nekako rešavalo. Negde sam
posle, iako nisam nikad bio matematičar i nisam nikad naginjao tome, ali sam to prihvatio kao možda suštinske neke elemente mišljenja. Fizičku aktivnost i matematiku, logičke spekulacije. Ostalo je bila umetnost, ostalo je priroda negde između. I to nepripadanje instituciji, to nepripadanje centralnoj školi, matici, ta neka odvojenost i mogućnost da svet posmatra sa strane je uticala na mene da ja i kroz čitav život ne pripadam nikakvim grupama, nikakvim zajednicama, nekako sam uvek imao otpor. Imao sam sreću poslije na fakultetu da isto tako negde sa strane profesori nešto odlaze u penziju, nemaš teror centrale, već uvek tako negde iz nekih sporednih situacija posmatraš svet. Bilo je nešto što mi je ostalo, tad mi je bila tortura sve to, ali vremenom je postala draga uspomena. Kad bi kretali iz škole, kad je završena škola, stajali bi u redove po zaseocima, posebno Stanići, posebno Gordići, posebno ovi. Držali smo se za ruke i morali smo da pevamo revolucionarne pesme. Kao u Kini otprilike. I najveću nesreću je imala ona grupa s kojom bi se odlučio učitelj, pokojni Milan Dželebđić, da ide. Onda smo postajali bez grla, morali smo pevamo do kuće. Inače ovako, oni ostali se raziđu odmah posle jedno 200 metara od škole. To mi je sad ostalo u takvoj nedragoj uspomeni, jer 90. pa i ove 2000. Su mi rodile neku svest da društva koja nemaju bilo kakav ideološki koncept su osuđena na propast. Bio taj ideološki koncept čak i loš. On ima jednu moć kohezije koja taj narod na neki način održava kao celinu i stvara jedan sistem koji je bolji nego ono što nije sistem. Na kraju i Sokrat pristaje da ispije kukut smatrajući da su i loši zakoni bolji od bezakonja. Bojim se da smo mi proveli već nekih 20 godina u jednom društvu koje je gotovo da nema nikakav ideološki koncept. I čini mi se da i sada, već prva decenija ovog 21. veka, mi plutamo i dalje između nekakvog retrogradnog nacionalizma i nekakvih kvazi globalističkih neoliberalnih ideja koje trpe već propasti na nekom svetu koji ih je i produkovao. Tako da kad se setim tih godina, ipak se s nostalgijom setim tog sistema. Ja nisam zapamtio ni Goli otok, ni torture komunista, ni da nisi smeo da slaviš. Bio pripadam jednoj porodici poluradničkoj i poluseljačkoj, koja nije pretendovala ni na kakvu karijeru, pa prema tome mogla je i da slavi i da se ponaša u skladu sa svojim ubeđenjima. Niko im to nije branio. Kao član omladinske radne akcije, učestvovao je u rušenju škole u kojoj je i sam učio. Škola je srušena u jednoj fantastičnoj omladinskoj radnoj akciji Petar Leković, Ora, neka 80, 70, već ne znam koja. Gdje smo se mi svi učlanili, dolazili smo tu, ujutro je bilo dizanje zastave, pevanje Šamac Sarajevo, to je naša meta, i krenuo je rušenje škole. Terali smo da vadim neke eksere, pošto je došao ručak, bio je pasulj sa kobasicom, dobio sam patike i majicu i ja sam kroz ove potoke pobegao kući. Možda nisam mogao negde tada u glavi da artikulišem u čemu je bio problem, ali je nešto bilo što me duboko odbilo od toga. Sutradan su vođe akcije došli kući kod mene da mi uzmu patike i majicu i tako se neslavno završila moja karijera u omladinskim radnim akcijama. Nikad nisam dobio udarničku značku. Odrastanje između crkve Brvnare i rimskog spomenika, koji se nalazi u porti Gorobiljske crkve, uticali su na njegovo shvatanje vere. Sad se nalazimo u tom dvorištu crkve i moje detinjstvo je mnogo obeleženo i tom školom, tom crkvom i ovim kamenom ovde koji se nalazi. To je jedan rimski spomenik. Ta divna rimska kapitala, ta bordura, taj venac koji je oklesan okolo, nosi daleki zapis svih onih hramova, pa i same grčke civilizacije, sve ono što je ta civilizacija taložila kroz svoje postojanje. S druge strane, baš Brvnara crkva, ja u šali kažem, mi smo narodi šume. Dakle, u toj nekoj situaciji se formirao moj pogled na veru.
između te rimske kapitale, rimskog spomenika i crkve Brvnare. Dan danas sam ostao obeležen tom žudnjom za jedinstvom nas Slovena i našeg nekog kulturnog prostora, našeg pravoslavlja i tog velikog katoličkog sveta i uopšte tog razvijenog zapadnog sveta, ali pre svega tog sveta je sa mediteranskog basena. Nikad nisam napravio neke duboke, ozbiljne razlike između toga i nekajem se nimalo zbog toga i dan danas mislim da je to jedan isti hrišćanski narod, kad kažem po pogledu religije isti narod, i da tu nema nekakvih suštinskih, bitnih, dogmatskih, teoloških razlika. Drugo je ono što je napravila politika, što je napravila ekonomija, što su napravili vlastodržci, ratnici, ali i sam odnos prema Hristu i prema njegovim svetima, meni nekako ostao blizak i taj katolički i taj pravoslavni. Naravno, mi smo imali tu tragediju da imamo naš jedan slovenski narod koji stoji između nas i tog katolicizma, koji je možda uticao na kvarenje tog odnosa, ali šta ćete, to je istorija. Po završetku nižih razreda osnovne škole prelazi u Požegu, gde kao đak osnovne škole Emilije Ostojić nastavlja školovanje. Kad se setim prvih dana ovde, čini mi se svaki prelaz u novu sredinu je bio jako mučan, jako težak. Detinjstvo sam proveo u Gorobilju, između ptica, potoka, šuma i sa tim lepim imenom koje to selo nosi, i bilo je zaštićeno, čini mi se, od tih socijalnih okruženja drugačijeg. Nekako čovjek je samo bio povezan sa prirodom, manje je bio društveno biće, a više prirodno biće. I ta prva četiri razreda su ostavila u selu neizbrisiv trag na neko moje formiranje, i dolazak ovde je bio taj susret sa gradskom decom, sa nekakvim navikama koje su bila potpuno drugačija od sela, jer tada selo i grad su bili mnogo, mnogo različitiji nego danas. I taj susret sa decom koja se znaju, nas su tako seljačiće izmešali u toj gradskoj sredini, pa smo gledali tu kroz prozor, kroz dvorište, gde ćemo se prepoznati jedan za drugog, da oseti čovjek neku bliskost s nekim. Međutim, i to se brzo smo se navikli svi na to i bilo je jako lepo. I sad kad dođem u školu ovde, ipak ono što me vezuje posebno za školu jesu dvorišta, sporedni neki prostori, igrališta, dole negdje iza WC-a smo se skupljali sklonjeni od očiju profesora, nastavnika tada. Čini mi se, sam više voleo dvorišta i kestenove koji su bili tu nego same učionice. Zahvaljujući nastavniku poljoprivrede Nikoli Mičiću, otkriva slikarski svet Picassa, Modiglianija i Matisa. Za mene to bilo otkriće, pre svega jedna potpuno drugačija osoba u odnosu na sve nastavnike. Znao je da donese loptu, da se rasporedimo tako po klupama, dobacujemo se loptom i pričamo o poljoprivredi. Ja sam negde u šestom razredu počeo da crtam, krajem šestog razreda, i zainteresovao me Picasso, Modigliani i Matisse. To je nešto bilo što je mene uvlačilo u svet umetnosti, što deluje vrlo čudno s obzirom čime ću se ja malo kasnije baviti. Nikola me poveo kod njega kući, prvi put sam video jednu biblioteku koja je ogromna, koja ima, čini mi se, tad je bila velika kao narodna u toj njegovoj sobi, i bile su divne monografije Matisa, Picassa. Onda smo se počeli družiti. Ja sam mu pomagao da krećimo njegovu kuću, pričali smo o umetnosti, on mi pokazivao svoje crteže i čini mi se od njega sam upamtio jednu Matisovu definiciju crteža, da je svaka senka maska loše linije, jer je Matis tako crtao. Ja sam se trudio to isto da radim. I te neke dve godine druženja sa Nikolom su mi mnogo, mnogo značile kasnije u životu. U školi je najviše voleo veliki odmor, tokom koga je provodio vreme sa đacima koji su bili marginalizovani od većine. Jako dugo nisam svraćao u školu Emilije Ostojić i mogu bi da bude šaljiv. Znate ko se već ne vraća na mesto. Nekako ne volim mnogo da se vraćam na mesta gde sam nekad bio. I mislim da ljudi sa ovih prostora generacijski kao da prolaze kroz mučne periode, i naš čovek se samo u pesmi vraća nazad. Niko u suštini ne voli da se vrati nazad, jer naš narod relativno teško je živeo uvek, i ovde, ma kako bilo,
svaki dan čini mi se da je bolji nego oni prethodni, jer svi polazimo iz nečeg što je i siromaštvo i neka muka koja je taložena, čini mi se, vekovima. Celo moje školovanje je bilo u izvesnom smislu i otpor prema školovanju. Pogotovo su mi bila interesantna, kao i danas, što mnogo volim, da iskoristim tu ružnu reč, marginalce. Znači, volim te ljude sa strane koji nekako nisu u prvoj liniji, koji ne pripadaju nečemu što je mainstream. I družio sam se najviše s tako nekim ljudima koji su često ponavljali, sedeli u zadnjoj klupi, malo igrali karte, bušili klupu, urezivali imena, klikere dole ispod škole, bile su nam krastave ruke od klikera. I škola me najviše radovala zbog velikog odmora i tih nekih sporednih aktivnosti u školi. Ja sam volio da čitam ispod klupe, znam da sam se u pubertetu